jedan od naših zahteva do sada nije ispunjen. Ali posle današnjeg dana dolazi i 13. april. Dan kada će cela Srbija, svi kao jedan, otići u Beograd i reći: odlazi! Pretiš prevoznicima da ne smeju da voze nezadovoljne ljude za Beograd. Bojiš se da ćeš pasti sa vlasti. Pašćeš i bez autobusa. Neće ti pomoći ni autobusi puni tvojih ucenjenih botova koje vodaš po Srbiji da bi pokazao da te neko podržava. Dokle ćeš da ponižavaš ljude? Dokle ćeš da ponižavaš građane Srbije? Vreme je da te ovaj narod zaustavi. Iako si zabranio prevoznike, mi sutra dolazimo svojim automobilima i redovnim prevoznim linijama. Večeras su sa nama oni koji se hrabro bore protiv autokratije i diktatora. Predsednik Policijskog sindikata Srbije, pozdravimo ga! Dobro veče, slobodne Nišlije. Došao sam kao policajac da vam kažem da je policija na strani naroda i da oni koji izazivaju pozdrav za ekipu sa leve strane. Ajde da ih pustimo, da im pokažemo da smo mi demokrate i da mogu da govore šta hoće na našim skupovima. Ovo je naš kraj! Ovo je naš kraj! Personalni zalogara! Lopo! Ajde, ajde, komunjare! Nemojte, nemojte da reagujete na ove stvari! Ovo je modus operandi vlasti koja želi da svađa narod sa narodom. Mi ne želimo nikakve obračune između naroda i između nas. Mi smo tu da zaštitimo interese naroda i države. Oni koji su iskoristili državne i vaše resurse, opljačkali nas, sada žele da se štite narodom. Da huškaju jedne na druge. Nedavno sam bio na jednom skupu gde je došlo 20 narkodilera pod pokroviteljstvom načelnika i šefova te policijske uprave. Pa da li policija treba da hapsi lopove ili da ih organizuje da idu na sopstveni narod? Ovih dana su svi mobilisani, svi oni kojima je mesto u zatvoru i koji trebaju da osete ruku pravde na kojem će im suditi Narodni sud. Oni su danas u prvim redovima da štite svoje vile, da štite svoje šefove, jer znaju ako oni odu gde im je mesto. I zato moramo svi ko jedan da obratimo pažnju na ovakve provokatore. Oni su neprijatelji Srbije. U Srbiji ne sme da bude provokatora, ne sme da padne jedna kap srpske krvi zbog šačice dripaca. Ako je ova vlast ozbiljna i ako želi ozbiljno da razgovara sa svojim narodom, zbog čega to i ne uradi? Zbog čega pravi sprdnju od naše države na svetskom nivou? Danas ulaze u štrajk, 11.55 u 11.56 se predomislio. Čemu to? Čemu to?
ako je predsednik države odgovoran čovek i ako mu je stalo do Srbije i naroda u Srbiji, treba da sedne za sto i da to reši, jer on je političar. A ne da mi idemo svakodnevno i trpimo kinjenje sedam zadnjih godina. I kad podignete ruku da se odbranite od njihovo... ubica, fašista i ne znam šta sve ne postajete. Nemojte da mislite. Nemojte da mislite da će vam uspeti to što pokušavate da uradite i napravite animozitet između policije i naroda, između vojske i naroda. To ne sme da se desi. Ti policajci koji su sutra mobilisani i vojnici da štite državu, morate prema njima da budete dostojanstveni. Nemojte da vređate vašu policiju. Nemojte da vređate ljude, da ih omalovažavate. Ti ljudi jednostavno tamo moraju da budu. Šta oni misle, to je drugo pitanje. Mi moramo da budemo na visini zadatka. Ne smemo da uradimo ono što njima najviše odgovara. Mi imamo u kojoj aferi. Ne znam u kojoj aferi nije bio. Imamo ministra Vulina, ne znamo u kojoj aferi nije bio. Imamo Zoranu Mihajlović, ne znamo u kojoj aferi nije bila. Imamo premijera, koga je izabrao, verujte mi, ne znam. Mi sigurno nismo. Nađite mi ime jednog ministra koji nije kompromitovan i koji za sebe nema aferu. Nađite mi jednog ministra koji nema samo u nekretninama do milion evra. Jednog mi nađite. I sad se desio narod, a oni se sad setili policije i vojske da štiti njihovo bogatstvo stečeno kriminalom. Pa jel mi trebamo na takav način da živimo? Da mi budemo sami između sebe štit nekome? Pa ja se borim zato što ovih zadnjih sedam godina nema zakona koji nije prekršen. Za njih zakon nije ništa drugo do mrtvo slovo na papiru. Zakon se primjenjuje samo onda kad neko iz naroda za nešto treba da odgovara. Onda se angažuje svaka služba i sve se radi po zakonu. To je nešto što će da uništi Srbiju u budućnosti. Juče sam razgovarao sa prijateljem koji je morao da ide na skup u Novom Sadu, jer su mu pretili njegovoj sestri, ako ne dovede pet ljudi, neće joj produžiti ugovor o radu, koji je takođe privremeno, povremeno karaktera. Mora da ide da brani interese sestre koja je samohrana majka, koja prima platu od 35.000 dinara. Pa da li ćete celu Srbiju da ucenjujete? Da li ćete celoj Srbiji da vežete ruke samo da bi vi lagodno živeli i narod i državu, ako već niste to dovoljno uradili? Pa što ćutite? Policajci, u čije ime ja govorim danas, njima je zabranjeno sve u Srbiji. I vidjet ćete, u svim policijskim upravama su dovedeni poslušnici, pričamo vrhu i rukovodstvu policijskih uprava, koji štite svoje fotelje, jer su svesni činjenice da na ta radna mesta nikada nisu trebali da dođu. Svesni te činjenice, uradit će sve što im se kaže, samo da sa tih pozicija ne odu. A ja im kažem, vas će narod da smeni. Nama ne treba ni Nebojša, ni njegovi poltroni koji rade sve protiv interesa naroda i države Srbije. Oni računaju da smo mi u strahu. Računaju na ljudski strah, prete egzistencijama. Pa evo, najbolje bi bilo da organizujete vaše kriminalne grupe koje ste ovih dana regrutovali, dajte im oružje, pa nek se lepo obračunaju s nama, nek nas pobiju. Evo, ja neću pružati nikakav otpor. Pošto ste
ubili Srbiju u svakom smislu, evo ubijte svakog čoveka koji ne misli kao vi. Ubijte svakog čoveka ko se zalaže za pravdu i zakone. Ubijte svakog čoveka ko se bori protiv kriminala. Ubijte svakog čoveka ko se bori protiv korupcije. Sram vas bilo! Oni su pokušali čak nas, koji jedini imamo legitimitet, da pričamo o patriotizmu. Prošli smo sve ratove, štitili smo časno i pošteno svoju državu i svoj narod. A gde su oni tada bili? Dok smo mi jurišali na neprijateljske bunkere, oni su jurišali na dnevne boravke njihovih stanova i vila. A sada bi da neko drugi štiti taj njihov kapital. I zato vam kažem, sutra se vidimo u Beogradu, da na jedan dostojanstven način pokažemo šta mislimo o ovome što smo do sad pričali. I neće nas uplašiti. Angažujte koga god hoćete. Srbija se umiriti ne može. Živeo Niš, živeo Srbija! Hvala gospodine Mijailoviću. Večeras je u Nišu i neko koga optužuju i nazivaju svakakvim imenima. A u stvari, on je jedan od onih koji se hrabro bore protiv Aleksandra Vučića. Jedan od 5 miliona. Jedan od nas. Predsednik Srpskog pokreta Dveri, Boško Obradović. Dragi prijatelji, poštovane Nišlije, pomaže Bog svima. Bog ti pomogao. I da se odmah na početku dogovorimo jednu važnu stvar. Nemojte više nikada da skandirate političkim liderima u Srbiji. Neka oni prvo zasluže svojim radom i svojim rezultatima, neka oni poboljšaju život, neka naprave od ove države normalnu zemlju, neka zaustave da nam deca odlaze u inostranstvo, pa mogu da zasluže vaše poštovanje, ali nikome ne treba skandirati. E, ovo je u redu, ovo je u redu, ovo su već ovi kriminalci iz Doljevca koji su poslati ovde od strane Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i misle da se neko njih plaši. Vi ste smešni, vi ste smešni. Poštovani prijatelji, da mi nastavimo sa onim zbog čega smo ovde, upreko svim provokacijama Srpske napredne stranke i njihovih kriminalaca iz Doljevca. Došao sam ovde večeras pre svega zato što sam to obećao profesorki Tamari i organizatorima protesta Jedan od 5 miliona u Nišu. Došao sam ovde da vas pozdravim, da vam se zahvalim i da vam kažem da ste vi, građani Niša, lideri protesta u Srbiji, da ste vi oni hrabri, slobodni, pobunjeni ljudi koji više neće da trpe ponižavanje, vređanje, laži, propagandu, kriminal, korupciju i izdaju od strane aktuelne vlasti. Dosta je bilo, rešili smo da promenimo naše živote, da uvedemo red, da stanemo na put ovoj vlasti i niko više ne može da zaustavi hrabre građane Srbije koji neće stati dok ne vide kraj Aleksandra Vučića i njegove vlasti. Poštovani prijatelji, svi smo svedoci da u Srbiji postoje dve stvarnosti. Jedna je ona koju možete da gledate na režimskim medijima
gde smo svi mi lideri opozicije, lopovi, fašisti, secike se, ološ, bijemo žene ili ko zna šta sve drugo radimo u tim lažljivim režimskim medijima koji nisu mediji, nego su propagandni centri i medijski mesni odbori Srpske napredne stranke i vladajućeg režima. Da jednom za svagda, poštovani prijatelji, naučimo jednu lekciju. Pink nije televizija. Informer, Alo, Telegraf, Kurir nisu novine. To je najobičnija propaganda aktuelne vlasti, informator Srpske napredne stranke. Poštovani prijatelji, u drugoj stvarnosti, tamo gde svi mi, obični građani Srbije, zaista živimo, dešava se nešto potpuno drugo. Dešava se jedna diktatura u kojoj mi živimo punih 7 godina. Dešava se lični režim Aleksandra Vučića i uzurpacija svih institucija. Dešava se da naše pare iz našeg budžeta daju stranim firmama dok propada domaća privreda i poljoprivreda. Dešava se da nam deca odlaze u inostranstvo jer ovde vladaju, na funkcije dolaze i radna mesta uzurpiraju ljudi sa kupljenim diplomama i lažnim doktoratima. U ovoj zemlji, a to je jedina zemlja na svetu u kojoj nahvatate oca ministra policije sa 300.000 evra u kešu nepoznatog porekla, a ministar još uvek nije podneo ostavku. Kada za nekoliko godina i decenija neko bude pravio poput one kultne serije Grlom u jagode, onu retrospektivu šta je bilo pre 10-20 godina, reći će otprilike ovako. Te 2019. godine vlast je štrajkovala glađu u Srbiji do smene lidera opozicije. Ljudi, ovo što sam vam rekao, vi dobro znate, ovo nije ni Zoran Kesić i 24 minuta, ovo nije ni Newsnet. Ovo je nenormalni, umobolni režim Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Oni ljudi nisu normalni. I zaista mislim da, poštovani prijatelji, nije čudno što su juče ovi njuzovci izjavili da oni više nemaju smisla od daljeg svog humorističkog rada, da je juče prevaziđeno sve što je moglo da se zamisli da će biti objavljeno na Newsnetu i da oni sada naravno zatvaraju Newsnet, jer zaista Srpska napredna stranka je postala najveći Newsnet koji se ne može prevazići nikakvim humorističkim programima. Oni su se, ljudi, ovde nedaleko u Skupštini grada Niša zatvorili da bi, jeli, sprečili od upada nekoga kome nikada nije palo na pamet da upada u Skupštinu grada Niša. Oni ne mogu da žive u istini, oni mogu da žive samo u lažima. Oni ne mogu da izgovore istinu, oni mogu da izgovore samo laž. Ova vlast, draga braćo i sestre, ova vlast nije normalna. Mi živimo u jednom nenormalnom stanju. Nama mediji više nisu slobodni. Više u parlamentu nema normalne parlamentarne debate. Nama su zatvorili sve državne institucije. Ako se obratite Ustavnom sudu Srbije, on neće da odlučuje. Ni o Briselskom sporazumu, ni o smanjenju penzija, ni o Beogradu na vodi. Ako se obratite policiji, tužilaštvu, sudovima, ako podnesete krivične prijave, sve završi u fiokama, ne može da se istera na čistac ni jedna afera, ni Vučićevog brata, ni Vučićevih kumova, ni njegovog oca, ni oca Nebojše Stefanovića, ni niza kriminalaca u vrhu ove vlasti. Kada ćemo otkriti istinu o 24 stana u Bugarskoj Siniše Malog i 45 bankovnih računa u Srbiji kojim raspolaže ministar financija? Kada ćemo otkriti istinu zašto put
od Pojata do Preljine od najavljenih 500 miliona evra sada košta 800 miliona evra i gde je naših 300 miliona evra? Gde je nestalo 300 miliona evra Zorana Mihajlović? Poštovani, dragi prijatelji, ja sam ovde došao večeras pre svega da vam se zahvalim na pozivu i da vam saopštim jednu veliku i važnu vest. Opozicija se u Srbiji ujedinila bez obzira na sve naše ideološke i političke razlike. Za ova 4 meseca uradili smo mnogo, uradili ste mnogo. Oslobodili su se ljudi od straha, izašli na ulice, pokrenuli proteste, mirne, nenasilne, dostojanstvene, ali odlučne, da isteramo stvari na čistac i da idemo do kraja. Nema povlačenja, nema predaje, dok ne oslobodimo Srbiju. A šta mi, dragi prijatelji, tražimo od ove vlasti? Da čujemo šta to fašisti, lopovi i kako nas opisuju njihovi medijima traže. Evo ovde sam razgovarao sa nekoliko dama koje su na ulicama Niša 30 godina. Posle 30 godina obnovljenog višestranačja i demokratije u Srbiji, mi iznova tražimo šta? Slobodne medije i slobodne izbore. Pa jer to problem Aleksandre Vučiću? Jer to toliko nenormalan zahtev sa naše strane? Šta to treba da mi još uradimo da bi ti pristao da shvatiš da demokratija podrazumeva i drugačije mišljenje? Ne može samo tvoje mišljenje. Mora da postoji opozicija, mora da postoji glas opozicije na medijima, moraju da postoje slobodni mediji, moraju izbori da budu fer i pošteni. I za to se mi borimo i nećemo odstupiti. Poštovani prijatelji, mislim da smo mnogo uradili za ova 4 meseca. Pokrenuti su protesti u više od 100 gradova i opština širom Srbije. Više desetina i stotina hiljada ljudi bilo je na ulicama i po snegu, i po ledu, i po kiši, i nismo odustali i evo dočekali smo taj veliki dan, tu subotu 13. aprila, kada se svi protesti sele za Beograd i kada će svih 100 protesta, jedan od 5 miliona, doći u Beograd da se pogledamo u oči i da postavimo iznova pitanje: da li ste vi ljudi normalni? Potpisujući predlog sporazuma sa narodom, jasno smo rekli: nema više izbora u Srbiji dok ne budu fer i pošteni. Da bi izbori bili fer i pošteni, moraju prvo da budu slobodni mediji, a pre svega javni medijski servis, Radio Televizija Srbije, koja sprečava debatu i drugačije mišljenje. A onda najmanje 6 do 9 meseci slobodnih medija, pa da idemo na vanredne izbore na svim nivoima. Isto smo rekli da ćemo da napustimo sve parlamente u kojima više nema demokratije i debate i ispunili smo svoje obećanje. Opozicija je izašla iz svih parlamenata, od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa, i pokazala zrelost i ozbiljnost da može da vas predstavlja i da je jedinstvena i da je... sloboda. Kada mediji budu slobodni, neko svako izađe sa svojim programom i neka svako se kandiduje na izborima, a vi, poštovani građani Srbije, slobodno da birate, bez pritisaka, bez ucena, bez botova, bez maltretiranja i medijskog mraka u kome mi danas živimo. Slobodni mediji i slobodni izbori, to je ono za što se mi borimo i zašto sutra idemo za Beograd, jer nećemo odustati od toga.